Главна борба века почине одмах. І зазивам те на борбу, любителю чоколада. Прихватам твой зазов. Одлично, нека победим найячі. Сад ćemo сазнати, ко је од нас болі. Морачеш да се снађеш да не бих погодила у моје ласере. Нема везе, снађит ћу се. Припремила сам нешто горе за тебе. Град од чоколаде. Нећеш ме уплашити са тим. Морачу да искористим своје главно оружје. Балони. Припреми се, готова си. Јао, то је већ озбиљно. Јој, како боли. Једва стојим на ногама. Одмах сам ти рекла да са мном нема шала. Ни са мном. Шта је то? Изгледа као почетак изазова. Мислим да си управо, Ема. Уопште ми се не свиђа ове декорације. О, здраво свима! А, ево наша прва јела. Чоколадни колач, кул! Па шта, ја сам добила огромну жваку. То је стварно супер! Спремна сам да почнем одмах. Слободно, Ема! Нешто није у реду? Не могу да отворим пакување. Шта је то, бре? Имам идеју. Спремна сам за све да бих добила жваку. Е, то ми треба. Не, неће. Ема, за мало ме ниси ударила. Пази мало. Извини, само ми исклизнул из руке, нисам хтела. Морачу да смислим нешто друго. Пробачу да узмам чекић. Та се дешава? Данас, очигледно, није твој дан. Управу си. Мора да постоји неки злас. Мислим да сам га нашла. Морам да појачам руке, онда ћу лако отворити ово пакување. Види, моји бицепси су постали већи. Супер! Сад сам моћна. Ништа ме неће спречити. Брзо ћу отворити ово пакување. То, успела сам. Ја сам ти рекла. Ема, плашиш ме. Не брињи, неће те дирати. И онако, спустили су ми се мишићи. Требало је боље да вежбам. У ствари, каква је то веза има кад имам жваку код себе? Тако је укусна, одушевљена сам. Покушат ћу да надувам балон. Баш ми се свиђа. Ема, мислим да је време да станеш. Заузима превише места. Извини, али морат ћу да га пробушим. Шта си урадила, Моника? Сад сам сва лепљива. Баш ти је лепо стоји розе боје. Веома смешно. Нећу да ти сметам, имам своје посла. Морам брже да пробам чоколадни колач. Одавно ме чека. Погледај колико фила има унутра. Сад ћу да га пробам. Како је леп. Одлично се слаже са чоколадом. Изгледа да је то последње паће жваке. Видим да ти се свиђа, Моника. Ни ја не бих одбила да поједам нешто. Заправо волим и ја колаче. И већ знам како да га добијем. Моника, хоћеш ли млеко? Наравно, волим да умачем колачи у њега. Јао, чаша је премала за тако велик колач. Не стаје у њу. Супер, управо си, овај фил је екстра. Али, то је мој колач. Немаш право да га једеш. Ето ти, Ема. Прво жвака. Сад млеко. Јел ме завитлаваш? Ни требало да узимаш оно што ти не припада. Само сам хтела да пробам. Још жвака, супер. Моника, види колико их има. Морам да их пребројам да ми буде све под контролом. У жвакама нема ничег необичног, али чоколадни чипс, то је нешто посебно. Немој да журиш, Ема, овај пут ја починјам. Да видимо шта имам овде. Јао, изгледа супер. Мирише још боље. Каква укусна чоколада. Да опи се устима. Свиђа ми се такав чипс. Спремна сам да га једем до краја живота. Добро је што сам добила цело пакување. Биће ми доста. Нисам знала да се чипс може направити од чоколаде. То је пријатно изненађење. Што? Пакување је већ празно. Нема шансе. Нисам могла све појести тако брзо. Оп, један чипс је ипак остао. Зашто не могу да га истресам? Шта је то? Ето, сад ми се рука заглавила. Ема, шта да радим? Јој, моја глава, како боли.
Monika, ponekad si tako smotana. Pomozi mi, molim te, neću moći sama. Izgleda da ni ja ti ne mogu pomoći. Ne mogu ništa da uradim. Dakle, hodat ću ovako, šta da se radi? Žao mi je, Monika, nemam vremena, moram da jedem svoje žvake. Mislim da sam smislila šta da radim sa njima. Za početak ću skinuti omot. Trebaju mi samo žvake i ništa osim njih. Odlično, brzo sam to uradila. Sad ću staviti svaku traku u usta. Izgleda super. Od uvek sam htjela to da uradim. Super! Gledaj kako se razvlače ove žvake. Sviđa mi se. To me podseća na špagete, samo vrlo, vrlo slatke. Izgleda da nikad neću osloboditi ruku. Čekaj malo. Ema, smislila sam nešto. Opet mi treba tvoja pomoć. Ne razumijem, šta hoćeš? Približe se, sad ću ti sve objasniti. Šta je? Hej, šta to radiš, bre? Ispljunula sam žvaku zbog tebe. To sam i htjela. Gledaj, pomoći će mi da oslobodim ruku. Aha, znači to je poenta tvog plana. Sad razumem. Zašto sediš? Pomozi mi brzo. Hajde, povuci me. Kako god ti kažeš, Monika. Ne tako jako padam. Izvini, ali sama si tražila to. Trudila sam se koliko sam mogla. Kakve lepe zvezde. Jao, Monika je ipak uspjela da dohvati čips. Moram brzo da ga uzmem pre nego što shvati. Stvarno je ukusno. Ne mogu da verujem. Pogledaj ovamo. To je Nutella. A vidiš šta ja imam? Liči na pastu za zube. To je vrlo čudno. Onda ja ću da počnem. Jedva čekam da probam čokoladni krem. Samo što mi treba kašika. U redu, mogu i bez nje. Prst će biti dobra za mene. Kako ukusno. Oduševljena sam. Inače, mogu jesti direktno iz tegle. Pogledaj, ovako. To izgleda odvratno. Ma daj, Monika, zar ne voliš li zati tanjire? Po mom mišljenju, na njima uvek ostaje najukusniji deo. Ema, jesi li dobro? Plašiš me. O ne, samo ne ovo. Tegla mi se zalepila za lice. U pomoć, ne mogu da je skinem. Znala sam da će tako biti. Drži se čvrsto, ja ću povući. Hvala, Monika. Ups. Nema na čemu i drugi put. Šta mi je sa usnama? To je užasno. Kao da me je pčela ujela. Sad si bucasta kao prava riba. Sviđa mi se. Ne vidim ništa smešno u tome. Sad ću da vratim sve kako bilo. E, tako je mnogo bolje. Slažem se, Ema, tako izgledaš mnogo bolje. Sad moraš probati svoju hranu. Ne znam ni šta je to. Miriše lepo. Da vidimo šta je unutra. Teško se cedi. Kako se razvlači. Šta je to? Uopšte ne liči na pastu za zube. Pa to je žvaka, super. Pogledaj kakve balone mogu da duvam. Drago mi što sam to dobila. Hoću da iscedim odmah sve usta. Šteta što je ostalo tako malo. U redu, uživat ću u onome što sam dobila. Odlično, dobro mi ide. Jo, ovo liči na paukovu mrežu. Nemoj da se zapetljaš u tome. Ne brini, sve je pod kontrolom. Znam šta radim. Monika, jel sve u redu? Zapetljala sam se, ne mogu da mrdnem. Znala sam da će se tako završiti. Odmori se malo, Monika. Dobro sam. Šta je bolje, čokolada ili žvaka, odlučujete samo vi. Preporučujemo da jedete jedno i drugo i poželjno češće. Tada ćete uvek imati dobro raspoloženje.